Na konferenciji za novinare održanoj u zgradi Novovaroške lokalne samouprave, predsednik izvršnog odbora Srpske napredne stranke Darko Glišić i prvi čovek opštine Nova Varoš Radosav Vasiljević najavili su da će Srpska napredna stranka ponovo biti deo vlasti u gradu Podno Zlatara. Glišić je kazao da će postignuti dogovor sa grupom građana Novi ljudi za Novu Varoš biti implementiran na prvoj narednoj sednici Skupštine. Ovakvim potezom želimo da stavimo interese i potrebe građana Nove Varoši na prvo mesto, a da sve nesuglasice kojih je bilo u proteklom periodu ostavimo po strani, te da krenemo sa rešavanjem nagomilanih problema, naglasio je u obraćanju novinarima Darko Glišić. Nakon jedne godine provedene u opoziciji, Srpska napredna stranka ponovo će činiti vlast u Novoj Varoši, zajedno sa grupom građana Novi ljudi za Novu Varoš, Sandžačkom demokratskom partijom i partijom Ujedinjenih penzionera Srbije, dok će u opoziciji ostati Demokratska stranka i Pokret Dveri. Nova skupštinska većina brojaće 21 od ukupno 27 odbornika, koliko ima ovaj skupštinski dom. Predsednik izvršnog odbora Srpske napredne stranke Darko Glišić istakao je da je ovakav dogovor postignut za dobrobit svih građana opštine Nova Varoš, te da će zajedničkim snagama sa koalicionim partnerima odmah krenuti u rešavanje nagomilanih problema koji muče meštane ove opštine. Danas mogu sa zadovoljstvom da konstatujem da je Srpska napredna stranka ponovo deo varoške vlasti i da zajedničkim snagama sa grupom građana koju predvodi Rade Vasiljević ćemo u narednom periodu potruditi se da svi zajedno, dakle uz podršku koju će ljudi ovde u Varoši imati i od strane Republike i od svih drugih od kojih je ta podrška neophodna i potrebna, da dakle napravimo rezultate koji će pre svega doneti mir u samoj Novoj Varoši, da više tema, politika i oko toga da li će na ovoj ili na onoj skupštini neko biti smenjen, postavljen i taj neki lov na ljude koji je ovde u poslednjih godinu ili dve dana postao, rekao bih, uobičajena tema, ne bude više tema, već da ljudi isključivo u Novoj Varoši razgovaraju o tome gde će se i kada koji projekat, realizovati. Kako bi ušli u realizaciju krupnih infrastrukturnih projekata, neophodna je bila pomoć države. Do nje će se lakše stići uz pomoć naprednjaka, smatra predsednik opštine Radosav Vasiljević. Mnogo nedelja u Novoj Varoši se pričalo o ovoj širokoj koaliciji. Mi smo konačno stavili tačku na sve one špekulacije i od danas krećemo da radimo, nećemo se bavimo sitnim stvarima, hoćemo se bavimo krupnim projektima, a da bi se bavili krupnim projektima treba nam čvršća veza sa državom Republike Srbije, odnosno sa njenim predsjednikom, gospodinom Aleksandrom Vučićem, ljudima koji su došli ime njega, njegovim izaslanicima da nas pomognu i da danas overimo ovu našu koaliciju, grupe građana i Srpske napredne stranke. Opštinski odbor Srpske napredne stranke u Novoj Varoši raspušten je i rešenjem predsednika stranke Aleksandra Vučića za predsednika imenova narodni poslanik Krsto Janjušević, koji će rukovoditi ovim odborom do izbora novog predsednika. Ja smatram da ipak neću imati težak zadatak, zato što imamo sjajne odbornike i sjajno članstvo. Tako da sa tim ljudima koje poznajem, s kojima sarađujem već duže vreme dok smo sve ovo radili, ja već vidim da mi praktično imamo sjajan put da napravimo jedan izuzetan opštinski odbor kome će biti apsolutno prioritet da radi u interesu opštine Nova Varoš. Na osnovu koalicijonog sporazuma Srpskoj naprednoj stranci pripašće mesto zamenika predsednika opštine, zatim mesto predsednika skupštine i tri člana opštinskog veća.